Ti moraš čoveč imati zakon. Ja ovog tvog prethodnog gosta sam malo slušao, on priča borba protiv kriminala. Da, ali niko ne priča kako treba to uraditi da se boriš protiv kriminala. Imaš ti zakon, čoveče. Da se vidi ko ove velike silne zgrade izgradi po Beogradu. Od kojih para? Gde je plaćao porez? Kako je nabavio taj novac? Da ne pričam dalje o nekim stvarima. Pa kad ga provoriš da je utajio 200 evra negde porez, uzmeš mu svu imovinu s koju raspolaš. Kao i njegovim prijateljima, partnerima, porodici, sve im pokupiš i ostaviš ih na livadi. E, to je borba protiv korupcije i borba protiv kriminala. Nije borba protiv kriminala, e, sad ćemo mi da budemo. Borba protiv kriminala da je Aleksandar Vučić onog dana kada mu je brat dobio batine od žandarmerije, da je podržao te žandarme, a svog brata poslao u istražni zatvor. E, to je borba protiv kriminala. Političari moraju svojim stavom da pošalju poruku kakvu politiku vode. A ne šuplje priče, nego sa svojim stavom moraju poruku da pošalju. Zamisli da je on brata poslao na robiju, lepo, za napad na ovlašćeno službeno lice. Ma ne interesuje me, u zatvor. 2 meseca, 3 meseca da bude u istrazi i doviđenja. I da kaže, svako će ovako proći, ko se drzne da podigne ruku na policajca ili da ga vređa prilikom obavljanja poslova bezbednosti. Znaš kakva je to poruka za ljude? Da se svi onda zamisli. Mora neko da izađe, čovječe, da objasni kako napraviti šemu borbe protiv organizovanog kriminala, pranja novca, utaje poreza i tako dalje. Da to neko objasni, a ne samo deklarativno pričati tra-la-la, tra-la-la. Mi da se borimo protiv, ja tu slušam priču za njih 40 godina, borba protiv kriminala. To neko mora da objasni ljudima kako se to stručno da se objasni. Ministarstvo pravde, policija, sve službe bezbednosti, da se napravi zakon kako će se raditi. Kaznena politika za krivična dela, izvršenje tih krivično-pravnih normi, odnosno njihova primjena u praksi i tako dalje. Sudije osposobiti, tužioce za to. Jel tebi normalno, čovječe Boži, Viši sud u Beogradu osudi Marjanovića za teško ubistvo na 40 godina, a apelacija ga pusti da čeka presudu sa slobode? Da li je to tebi normalno? Za teško ubistvo. Je li to sad rešeno? Šta se dešava? Ne, on je sad puštaj. Čeka se odluka apelacije. A on je na slobodi. A on je na slobodi, čeka odluku apelacije. Pa će, znači, baš bira možda između 40 godina i ko zna čega. I, pa najverovatnije slobode. To je poruka poslata. Čim je pušten, pazi, Pavke, ti puštaš čoveka koji je presuđen u prvom stepenu na 40 godina za krivično delo teškog ubistva. Teškog ubistva. I on na slobodi. A držiš neke jajare tamo što je pao sa kilo marihuane, 10 tableta, ukro flašu vinjaka iz prodavnice i tako. Zatvori su napunjeni s tim ljudima kod nas. Ja bi Zvonka Veselinovića, ovoga Radojičića i Zvonka Veselinovića, što su oni ne podvrgnu, čoveče, finansijskoj forenzičkoj istrazi. Odakle onolike kuće, bre? Kola. Odakle? Tako država šalje poruku svojim građanima i celome svetu. Da se radi o ozbiljnoj državi. Na taj način šalješ poruku, a ne šupljim kretinskim pričama. Nego su svi ucenjeni. To je problem i svi moraju da ćute. I da pokrivaju jedan drugog. E, to je problem, Pavki. Ove države. Jeste vi imali takvih, vi u službi ste imali raznih slučajeva tih političkih uticaja i svega i 90-ih. Jeste dešavalo, na primjer, da, ne znam,
oni ne, klinac obuče majicu otpora, ne znam ni šta, ne znam ni šta to znači. Sad se tek zna, mislim, sad, zadnjih koliko godina, da je to, ne znam, bio neki projekat tamo, da li Soroša... Obojenih revolucija, Soroša, direktno Soroša i Cije. Ali i ta deca su isto imala probleme, zato što su nosili te majice, nisu ni znali faktički da je to neka takva organizacija. Da li ste vi imali instrukcije, na primjer, da branite Miloševićev režim i ostalo? Ne, mi smo radili specijalizovanu vrstu posla, radili smo na odeljenju suzbijanje krvnih i seksualnih delikata, sama naziv odeljenja ti govori čime smo se mi bavili. Nikada nikakve dodatne instrukcije nismo imali za bilo kakve druge poslove, posebno onih poslova koji se tiču dnevno-političkih događaja i aktivnosti. Ne, stvarno nikada. Znači, imali ste slobodu da radite svoj posao? Radili smo svoj posao, desi se ubistvo, odradi se uviđaj, dobiješ predmet sa svojom ekipom da radiš na rasvetljavanju tog ubistva. To je ništa drugo. A ja kažem, ako je bilo neke prljavštine, to se dešavalo na sudu i u tužilaštvu. Kod nas, ne. Sigurno, Pavki. Evo, nama je gost bio i Uglješa Grgur, on je rekao da oni... da su žestoki momci 90-ih bili gospoda za ove danas. A odakle to Grgur zna? Jel može da objasni? Si ga pitao odakle on to zna? Je li involviran bio sa tom gospodom? Išao s njima u školu, u pozorište, bioskope, pa on to zna. Odakle on to zna? Kad je bio, radio u policiji, isteran iz službe, bio u zatvoru zbog zloupotrebe i malverzacije u policiji. A danas je narodni poslanik u parlamentu. Odakle on to zna, kakvi su ti momci bili? Pa on je bio u službi, je li bio? Pa bio u službi, pa uhapšen. Pa isteran iz službi. Odakle on zna da je to gospoda bila? Kaka gospoda? Ko bio gospoda? U Novom Sadu, Bata Kankan bio gospoda. Dugi Lejinović bio gospoda koji je vozio kokain privatnim avionom iz Kolumbije za Srbiju. To gospoda bila. Ne znam u čemu se tu gospodstvo ogleda. U čemu? Što je država stajala iza njih, a oni nemilosrdno koristili državne resurse i pljačkali istu najstrašnije na svetu. I to gospoda bilo. Ali ko bio gospodin od njih? Ne, ne može biti gospodin čovek koji kupuje i prodaje drogu. To gospodin nije, to je bagra, ništa drugo. Blago, kolokvijalno ovako rečeno. A evo, govore, kaže, imali su manire, ne znam. Jesu imali manire. Arkan imao manire, Giška imao manire. Jesu. Imali su strašne manire. A čime se, evo, čime se Giška bavio? Svi govore da je on bio gospodin, da je bio... Oružanim pljačkama. Oružanim pljačkama, iznudama, zelenašenjem i tako dalje. Ne znam još šta da ti kažem. Znači, on nije radio s drogom. Ne, nije, sa drogom nije radio, to ne može čovjek da kaže. Ali na zapadu kad su bili, radili su oružane pljačke, banaka, zlatara i tako dalje i tako dalje. A ovde su, je li ovde radio nešto? Pa ne, ovde, šta si ti imao? Ništa, ovde nije moglo da se radi. Ništa. Ništa. Oni su ovde bili onako momci da se potuku i tako dalje. Ja ne kažem da su to bili ljudi niskog onog... morala koji bi, eto, silovali, ubijali, razumeš, napadali ljude na ulici da mu uzme 100 evra i tako dalje. Ne, daleko od toga. Oni su bili na jednoj višom nivou kriminalne organizacije i tako. Išli su preko, znali su tamo ima novca, tamo ima sredstava i bavili su se tamo kriminalom. Ali ja da te pravim glorifikaciju tih ljudi da su to neka gospoda bila. Izvini, malo je to smešno. A što sad neko, na primjer, iz službe da govori danas tako za njih? Ne znam, ne znam. Ne znam odakle im ta potreba i ti porivi. Kako Arkan može biti gospodin, zaustavio ga je saobraćajni policajac na autokomandi, koji nije znao ko je Arkan, jer mučenik nije iz Beograda, ono, došao odnekle, završio kurs i tu mu našao neki rođak posao u Beogradu da maše onom tablicom na ulici i tako dalje. Znaš ti šta je njemu Arkan nagovorio? Kjeru, pandurski, znaš ti ko sam ja, jebaću ti milosnu mamicu i tako dalje i tako dalje. To je došlo na sto
načelnika Beogradske policije Buce Đurić, taj službena beleška. Buce je okrenuo Arkana telefonom i rekao, još jedno, napraviš li nešto slično prema policajcu, ja ću rešiti problem sa tobom. To mu je Buca rekao, Đurić. E to je gospodin bio. Buca Đurić je gospodin bio. Kakav si ti, gospodin policajcu, na dužnosti takve reči da uputiš? To gospoda ne radi. Evo kaže, izvolite, policajac, evo vam moje isprave. Sediš u kolima. Napravio sam prekršaj. Dobro, napravio. Napišite mi prijavu i nema problema. Hvala, doviđenja i odeš. E to je gospodin. To je za mene gospodin čovjek. A siledžija nije gospodin čovjek za mene. Jesi imao situacija, neko ti kaže, znaš ti ko sam ja ili tako? Bilo je tih, znaš ko sam ja, pa je... Nije se dobro završilo po njega. Ali bio da te neko fizički napao? Kad pokušali su ljudi, ali posle ortopedska klinica Banjica, bila im je smeštajna jedinica na par nedelja i tako dalje. Ili da ti preti kad ti bude izašao? Ne, pretnju ne mogu da kažem nikad. Imao sam od jednoga klinca, bila je ozbiljna pretnja. Meni i bivšem načelniku Beogradske policije Milanu Obradoviću, jedan, neću mu ime spominjati, jer je bio i suviše mlata i dečko, otvoreno je pretio i čak je jednom jedan kriminalac ga sprečio da dođe ispred moje zgrade da puca na mene. Stvarno imao nameru i želju to da uradi. Međutim, likvidiran je taj mali, ubijen je posle. Neću da mu ime spominje, jer su mu, majka mu je živa i ne znam, ne želim. Bilo davno i prošlo. To je jedina ozbiljna pretnja što sam imao. Ali to se radilo o psihotičnoj jednoj osobi, znaš, ono, napaljenoj, ono i... Nezrelo je jedno, teško nezrelo je ličnosti koja nije razmišljala o svojim... I zbog toga je izgubio glavu što se tako ponaša. Znaš, ono kao nešljivi nijedan autoritet u gradu i aj ćao. Tako i završi. Sad, dosta ljudi kaže, kad je bila Sablja, kako ste, kaže, znali ste vi, eto, kako ste odmah znali, nećemo o ubistvu Đinđića, o tome smo pričali kad je bio Vrović i ostalo, nego kako ste odmah znali ko je sve kriminalac, pa ste pohapsili 12.000 ljudi i koliko ste njih osudili? Na kraju ste ih sve pustili, plaćali moćne. To je politička odluka. To je bila politička, ne policijska odluka. To je politička odluka bila. To Čeda Jovanović, Beba Popović i ti ljudi, oni to znaju zašto je to urečeno. Mi, kao policajci, ne znam. Mi smo se isto čudili tome, ali šta je? Ne možeš ništa, ministar naredio, ministar pravde, vlada naredila, vanredno stanje i tako dalje. A to je njihova odluka. To je politička odluka bila. To neselektivno hapšenje ljudi, pritvaranje, držanje u pritvoru po 5-6 meseci i posle im isplaćuješ obeštećenja od nekoliko hiljada evra u to vreme to bilo. Kome je to bilo u interesu, ja ne znam. Znamo, eto, tad je Ceca uhapšena, ona je osuđena. Ceca imala osnova da bude uhapšena zbog privrednog kriminala. Nije plaćala porez na fudbalere koje je prodavala, nego direktno keš je uzimala i stavljala u džep. Ona je opravdano bila uhapšena i bila u pritvoru. Opravdano. Samo što je tom prilikom, to je ono što Pavke, što ja pričam, tom prilikom za neplaćanje jutarnjeg poreza trebalo je da ostane bez cele onaj kuće i sve imovine. Ajde u Žitorađu, lutku dole, pa ponovo da kreneš autoputem ka Beogradu. To se tako radi. Tako država, to je država. To je država. A ti ne platiš 3 računa, šalju ti izvršitelje kući. A Džajić isto, koji je bio uhapšen... I to pred kamerama, sa lisicama. I šta? Ništa. Eno ga predsednik Fudbalskog saveza Srbije. Terzić, direktor Fudbalskog kluba Crvena zvezda i sin mu radi u BI. I vozi Porschea u BI, privatnog. To mu službeni auto, privatni Porsche.
Kako je to država? Nije bitan Terzić ni njegov sin, nego bitna je država koja je to omogućila. Da me razumeš šta ti pričam? Ne prozivim nam javde ni Terzića ni njegovog sina, nego državu koja je to omogućila. A želiš da imaš neku ozbiljnu službu, želiš Kosovo da vratiš dogodine u Prizrenu, posle te dogodine ćemo biti, ne znam gde, na Mesecu i tako dalje. Ne može. Sa takvom službom ne možeš nigde da dođeš. Mojsilović vodi ovog američkog ambasadora u kopnenu zonu bezbednosti da mu pokaže da nema dole naše vojske i on ga tapše po ramenu. Bravo, majstore, svaka ti čast. To država.